więc nie to. A mogłaś zapytać, co to jest? Znaczy, najgorzej jest nasze, to nas wiedzą. Dla tego, że jesteśmy. Wynoszę, nie chcę lepiej. Ale na mnie to zaczyna. Filipin ili Filatino? Dizvin is bond, jel ti ovdje nešto duva ili? Ključio sam do duva, da. No, i zamaglilo mi je. Evo, zaključio sam da vama tamo ne ide. Mnogo nas dakće unutra. Drkućete mi mnogo. O, kako se osjeća? Moštno se osjeća. Nije loš ovaj kečkemet. Podsjeća me na neko jelo, kao ime neke kobasice. Mogli smo da sunemo na kobasiči, kobasiči, ja. Da, to drugo smo za kako jeli. Kako ono beše? Onđašnji. Onđašnji. I ono... Kako ono beše ono vreme? Od jugovnula? Jugovnula. Od jugovnula. Od jugovnula. Ne vidim što je to smešno. To je tako jedna prirodna srpska reč. Vukovog porekla još. Tako da ona Vučica. Keruša. Keruša. Koji još Vučica za nešto. Za naše pokolenje. Da. I buduće. Ne znam zašto je uopšte ovoj mladeži to se tako smešno nikako. Kakvi mladeži, kakvi. Pa mladeži bradavici to je. Pa to. Polipi i to. Liše je vi. Neko svira. Ala. Ala, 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 ala. Tko je? Juna zaspala. Ujvidek, ne, ne. Juna zaspala. Pa Juna potkivamo preko dana. E, spravo, to je. Pa, sa ukečkemen. Da, idemo, sad smo još jedan način. Sad smo se najeli, sad ćemo da skačemo, tamo da provarimo sve ovo. Jel idemo pravo u taj ili idemo prvo u... Pa ne znam kao nešto će prvo da se trkaju otkud. Neće da se trkaju jer je kiša. Nema da sereš. Rekao Atila da se ne trkamo jer je mnogo mokro pa se ne zaustavimo na vreme. Baš je bez veze. To je baš bez veze, ja to ne poštujem. Idemo se trkati. Ja gledam, snimam, a oni se trkaju. Šta tvoja duša? Ova. Ko je tvoja duša? A, to je duša.